televiziju Most. Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledaoci emisije Ekstremi i televizije Most, kao i godinama unazad, sreda, 21 čas, pravo vreme za premijerno izdanje emisije Ekstremi, a u njoj su stari znanci ove emisije i vidjet ćemo šta će reći o pokrajini Vojvodini, ali i o nizu drugih važnih tema i pitanja. Sa moje leve strane pozdrav i dobrodošlicu želim pokrajinskom poslaniku, ali od skora i potpredsjedniku izvršnog odbora Srpske napredne stranke, gospodinu Damiru Zobenici. Vikali ste često sa one strane žice, dajte šansu mlađima. Evo izvolite, tu su i mlađi sada. Damir Zobenica, dobro večer. Gospodine Zobenice, i hvala vam što ste pronašli vreme za uvaženi auditorijum. Hvala na pozivu i uvijek je zadovoljstvo doći Bojane kod vas u emisiju. Hvala. Sa moje desne strane, uvaženi prijatelj emisije Ekstremi, takođe istoričar, politički analitičar i izvršni urednik internet portala, veoma čitanog i uglednog, Vidovdan, istoričar Milovan Balaban. Gospodine Balaban, hvala i vama što ste pronašli vreme za uvažene gledalce. Hvala i vama na pozivu i kao uvek rado se odazivam u vašu emisiju. Gospodo, mnogo je važnih pitanja, ali evo, gospodin Zobenica, pošto ste vi u Pokrajinskoj skupštini, već malo čas dok smo ulazeći u studio razgovarali, gospodin Balaban, čini mi se, upotrebio je možda jednu kolokvijalnu, ali dobru reč, a to je mrcvarenje. Mrcvarenje građana u Vojvodini koji, ne želim da budem shvaćen pogrešno ili da budem pristrasan, očekuju da se nešto konkretno desi i promeni, ali osim vesti da je jedan doktor iz Vrbasa pre nedelju dana napustio Demokratsku stranku, pre toga neki drugi doktori i tako dalje, ništa se konkretno ne dešava, odnosno gospodin Pajtić de facto još uvek ima kakvu takvu većinu. Da skratim pitanje, kako procenjujete situaciju u pokrajini i koja je strategija Srpske napredne stranke? Ne mislim da je vama preko potrebno i da ćete imati veliku patnju kao stranka ukoliko tu ne osvojite vlast za mesec dana, ali neka strategija sasvim sigurno je potrebna kada je o pokrajini reč. Vrlo dobro definisana situacija u Vojvodini, ja bih rekao i malo duže od godinu dana, to jeste mrcvarenje pre svega građana Vojvodine sa tom jednom već izlizanom temom da li će biti promene vlasti ili neće, odnosno da li će dr. Bojan Pajtić sa podrškom koja se meri pa uskoro i u promilima, sada je na 6%, uspeti dalje da bude apsolutni vladar autonomne pokrajine Vojvodine ili neće. Ne vidim krivicu Srpske napredne stranke u nastojanju da pokuša da na neki drugi način organizuje vlast u Vojvodini, odnosno da ukoliko ne možemo da dođemo do prevremenih izbora, što je sigurno primarni cilj Srpske napredne stranke i vrlo jasno da jedino nama odgovaraju, pa da kažemo od početka ovog mandata, još uvek prevremeni izbori. Ona neka druga opcija koja se spominjala, a to je da dođe do prekomponovanja vlasti bez izbora, očigledno da je upala u ćorsokak gde se, pa na poslednjem primeru, odnosno na poslednjoj sednici, poslednjih 2-3 sednice tačnije, videlo da ipak ne postoji namera pre svega Saveza vojvođanskih Mađara, a posle toga i Lige socijaldemokrata, da konačno okrenu leđa Bojanu Pajtiću i štetočinskoj vlasti, a oni nisu svesni da su i oni deo te vlasti i da će svi snositi potpuno jednake posledice zbog toga što na ovakav način mrcvare autonomnu pokrajinu i naše građane na narednim izborima. Dakle, situacija je pa sad već više nego jasna. Odbijena je ona poslednja ideja, da kažemo treća opcija za razrešenje ove situacije, a to je
koncentraciona tehnička vlada oročena na 6 meseci ili godinu dana na koju je pristala Srpska napredna stranka. Sad mnogi tu izvrću teze i govore da je Srpska napredna stranka time dozvolila Demokratskoj stranci da ostane na vlasti, ušavši sa njom u vladu. To bih hteo odmah na početku emisije da raspravimo, odnosno da demantujem te zlorade ljude koji na takav način tumače tu našu odluku. Dakle, ponavljam, reč je ni o kakvoj koaliciji, nego o koncentracionoj vladi, tehničkoj vladi koja će se baviti samo tehničkim stvarima, dakle ne političkim, ne bitnim do kraja za život, nego jednostavno bitnim za funkcionisanje pokrajine i njenih organa na recimo 6 meseci kada bi bili održani izbori. Međutim, i ta ideja je propala i Srpska napredna stranka sasvim sigurno više neće pričati o tome. Mislim da je najrealnija opcija, koliko god to možda teško zvučalo našim biračima koji su i dalje i pored svih ovih teških mera koje sprovodi Srpska napredna stranka i dalje dominantni u ovoj državi. Vi pratite rejtinge, i dalje je naša stranka na preko 50% po svim istraživanjima. Najrealnija opcija da se dođe do kraja ovog mandata, odnosno da se sačekaju novi redovni izbori. S tim što opet ljudi koji nisu bliski nama ističu kad je rok za te izbore, to je ono što smo mi malo prepričali pred ovu emisiju. Dakle, rok za redovne izbore već započinje od decembra 2015. godine, dakle za nekih 1.5 meseca. To je zaista kratak period i mislim da ako smo već ovoliko čekali, uporno čekali da dođemo na jedan demokratski, civilizovan način do promene vlasti u Vojvodini, mislim da nije problem ako se neko drugo opet rešenje, a srpska politička scena je toliko neizvesna i nepredvidiva da je moguće za mesec dana da se u potpunosti promeni situacija. Mislim da je najrealnije da će doći do redovnih izbora, kada ćemo počistiti uz Demokratsku stranku, pa boga mi i njene koalicione partnere, a to su pre svega Liga socijaldemokrata i Nova demokratska stranka Borisa Tadića, i tu ću vas podsjetiti na onaj nevešt pokušaj Bojana Pajtića pre nekih sad već nešto manje od godinu dana, ali tako, gde on kao 5 poslanika u Skupštini Vojvodine su se odvojili i osnovali poslanički klub Nove demokratske stranke, a sve vreme je jasno da su to ljudi Bojana Pajtića i to je nama iz Srpske napredne stranke veoma jasno od početka. Svi oni zajedno će da se suoče sa situacijom u kojoj su sada pa neke velike stranke na republičkom nivou poput DSS-a pre svih, a tu i LDP i URS. Dakle, da malo vide kako je to biti van parlamenta. Mi u Novom Sadu, kad kažem mi, mislim naravno na Srpsku naprednu stranku, smo osetili kako je biti van parlamentarna stranka od našeg osnivanja 2008. pa pun mandat, gotovo pun mandat do maja 2012. godine. Mislim da će vrlo brzo, kažem za već godinu dana, najdalje 1.5 meseca, Demokratska stranka, Liga socijaldemokrata, sigurno i Nova demokratska stranka, pogotovo Savez vojvođanskih Mađara, nešto drugačija priča, pošto imaju kao nacionalna manjina neki drugi prag. Mislim da će svi oni iskusiti bivstvovanje ne u opoziciji, nego van parlamenta. I bit će to veoma zanimljiv period, veoma bitan period za građane Vojvodine, da vidimo posle 14 godina, podsjetit ću vas, od 2000. je Demokratska stranka autonomni vladar severnom srpskom pokrajinom, da malo i oni vide kako je to biti van parlamenta. Zahvaljujem, gospodin Zubenica. Gospodin Balaban, čuli ste jedan veoma konkretan, pa možda i više nego rizično iskren iskaz gospodina Zobenice, zato što pominje, bit ću i ja konkretan, redovan termin, što verovatno delu njegovih birača ili onoga što se zove partijskom vojskom nikako ne miluje uši, ali cenimo njegovu iskrenost. Potrebna mi je politička iskrenost. Pre nego što vam postavim pitanje, kaže gospodin Zobenica da je Srpska napredna stranka osetila šta znači biti van parlamenta. To je ona situacija kada su se Srpska radikalna stranka se zapravo podelila i mnogi odbornici su bili u SNS-u tada, ali ovih dana je zaista zanimljivo
vidjeti neprincipijelnost kada je reč o vlasti u pokrajini, jer kada je, na primjer, gospodin Milivoj Vrebalov napustio LDP i prešao u Demokratsku stranku i postao potpredsjednik Skupštine Vojvodine, čak nigde nisam mogao da pročitam teze o kupovini, krađi poslanika, nemoralu i tako dalje. Dok sada, ukoliko se neko odluči da napusti Demokratsku stranku, onda čitamo da su to nemoralni ljudi, bezmalo banditi i tako dalje. I ja zaista ne želim da budem pristrasan, ali dajte da imamo slične ili približno jednake aršine. Ako je neko ko napusti Demokratsku stranku bandit, neka bude i onaj ko je ušao u istu ili bilo koju drugu stranku. Molim vas kao analitičara da i komentar date jer ti dvostruki aršini su često praksa i u svetskoj, a i u domaćoj politici. Ili dvostruki standardi, ovo što ste vi spomenuli. Dakle, to su klasični dvostruki standardi, a oni su vođeni. Znači, ocenjivanje pojedinog događaja je vođeno isključivo partijskim interesom ili sopstvenim interesom, materijalnim, što je ovde praksa postala već dugi niz godina. Ja bih ovde, kada počnem priču o Bojanu Pajtiću, koji vlada bezmalo deceniju i po Vojvodinom, i kada pričam uopšte o situaciji u Vojvodini, rekao da ovde je kraj jedne petooktobarske paradigme i tog načina shvatanja demokratije. To je ovde prosto suština. Mi imamo mnoštvo događaja koji se dešavaju sada na nivou cele Republike, koji pokazuju kraj jedne epohe. Mislim da je situacija u Vojvodini i vladavina gospodina Bojana Pajtića možda najupečatljiviji primjer petooktobarske paradigme, koji znači u krajnjem slučaju šta? Kao što sam rekao, gospodin Pajtić vlada bezmalo deceniju i po u Vojvodini, ali nije to problem, može onda vlada i 100 godina, jel? Ali dok ima legitimitet. Istina, on sada ima legalitet, ali legitimitet koji se svodi na 5-6% birača koji su u martovskim izborima, dakle, glasali na nivou Republike, ali i na nivou pokrajine, može se to dovesti u pitanje. Onda se raspišu izbori i taj legitimitet se potvrdi. Međutim, vladavina bez legitimiteta, iz koje proizilaze i ovi konflikti u Vojvodini, da li je to poslednje uporište, ta disproporcija retorike i stvarnih dela, da li je to poslednje uporište petooktobarske elite ili na kraju čitave ove balade oni nama otkrivaju svoju suštinu? To je, mislim, jedan od problema. Sada bi se nadovezao na konkretno stanje u Vojvodini, kako ga ja vidim u Skupštini Vojvodine. Dakle, iz te nemoći, a znate, mi smo demokratsko društvo, sad koliko smo demokratsko, koliko nismo. Na neki način smo demokratsko društvo i prirodno je da iz jednog legitimiteta proizilazi moć i snaga. Ako vi nemate to, vi prosto možete da zaglavite jedan sistem i da, održavajući svoje pozicije, dakle, taj sistem zadržavate zaglavljeni. Vi imate 3 rešenja u Vojvodini moguća. Znači, koncentraciona vlada, izbori, što bi bilo najbolje rešenje, i imate kao 3. rešenje održavanje ovog stanja. Između ta 3 rešenja, od koje su ova 2 koliko toliko, izbori kao, po mom mišljenju, najbolje rešenje, koncentraciona vlada, jedno prelazno rešenje, i imate ovo 3. rešenje što smo konstatovali na početku, to je prosto mrcvarenje građana Vojvodine i te skupštine i čitave države Srbije, znate, nije samo Vojvodine, čitave države Srbije je to mrcvarenje. Mislim da se tu koristi jedna još stvar, jer Vojvodina je u jednom interesu i susednih država i preko nje Evropske unije i na neki način NATO i Amerike. I tu je ingerencije države Srbije su umanjene. To je negde u opštem trendu smanjivanja ingerencija nacionalnih država i da taj jedan strani faktor na neki način omogućuje taj manevarski prostor da neko sa, ne znam, 5%, 6% podrške građana drži zaglavljen ovaj prostor i ne da mu prosto da se harmonizuje sa Republikom. Koliko je to dobra autonomija, pričat ćemo o tome, koliko nije, šta je tu dobro, šta nije, to je jedna druga stvar. Ali sad u ovom trenutku bi trebalo rešiti konkretno pitanje Skupštine Vojvodine i da se na kraju već izađe iz tog prostora koji godinu dana praktično, kao što smo rekli, ponovit ću, mrcvarenje i zamajavanje građana, gde građani na neki način gube poverenje u sve. Znate, često ćete čuti od građana priču, ma svi su isti.
znate. Oni čak ne mogu ni da povataju šta se tu dešava u Vojvodini. Ko tu, zašto neće s nekim, zašto hoće. Na kraju, kao da je to na neki način i cilj, da se pošalje poruka, svi su isti, svi se bore za vlast, znate. Tako da, to je jedan ozbiljan problem. Ja se nadam da će se on rešiti ubrzo, no moram na neki način da se složim sa gospodinom Zabenicom. Sve vodi ka tome da će se tu ići do kraja mandata. Zahvaljujem. Kad smo već kod kraja petooktobarske paradigme, pre nego što nastavimo sa odgovorima na ova važna pitanja, danas je uvaženi aforističar Ilija Marković mi poslao aforizam 5.10. jednako je 1.4. Ja sam malo razmišljao nekoliko trenutaka, pa ću zato ponoviti zbog gledalaca koji možda baš nisu verzirani za aforizme. 5. oktobar jednako je 1. april ili u prevodu ono što smo mislili da će biti ispalo je bezmalo april ili. Tako da zaista je zanimljiva teza o okončavanju post-petooktobarske ili petooktobarske paradigme. Gospodin Zabenica, čuli ste šta kaže gospodin Balaban, možete komentarisati nešto od toga, ali moje pitanje svakako glasi koji su urgentni prvi koraci, da li će to biti u decembru ili u aprilu 2016. ili će možda biti brže ako se desi neko iznenađenje, koji su prvi i ključni koraci koje bi buduća pokrajinska vlast trebalo da uradi, a da građanin, pojedinac u Vojvodini oseti nekakav konkretni boljitak? Pa, pre svega, vi morate da razumete da trenutno u pokrajini Vojvodini ne funkcioniše ništa. Da. Pokrajinski budžet je gotovo 60 milijardi. Dakle, nije to neka lokalna samouprava, pa da gledamo da li nam je bitna više ili manje. To je jedan ozbiljan deo naše republike koji mora da ima ozbiljnu vlast. Zašto to govorim? Vi znate i pratite saopštenja Srpske napredne stranke u kojima mi, nažalost, zaista moram reći nažalost, veoma često, gotovo svakih nedelju, 2 dana, objavljujemo neki od podataka do kojih smo došli. Mi dođemo na taj način što prevareni ljudi, prevareni građani, dolaze kod nas u stranku i donose nam podatke. I onda imamo situaciju da je taj čuveni fond za kapitalno ulaganja ranije, danas fond za naučno-tehnološki razvoj ili nove tehnologije ili kako su ga nazvali, što je perjanica Demokratske stranke i siva eminencija Demokratske stranke na čelu. Ne želim da imenujem pošto konstantno preti tužbama, a tih tužbi nema zato što sve što iznosi Srpska napredna stranka zna da je to tako i da zaista ne pričamo praznu političku priču. Imamo situaciju da se milioni i milioni iznose iz pokrajinskog budžeta i daju za nekakve projekte koji su u stvari imaginarni. Fikcija ne postoji i to bukvalno jeste tako. Zaboravio sam niz opština. Najdrastičniji primer je možda u Odžacima gde se otvorila fabrika gde su svi prisustvovali. Od gospodina Pajtića pa do niže rangiranih perjanica Demokratske stranke, do naravno svih medija, gde se pušta u pogon jedna fabrika koja naravno 2 dana posle toga se gasi. Gde, ne sećam se, nemojte mi zameriti, da li 30-ak radnika automatski nisu dobili nijednu platu. Ne postoji. Do niz drugih primera, opštine Plandište, do Zrenjanina, ne sećam se ni ja, bukvalno svaka druga opština u Vojvodini ima takav primer da izvesna firma dobije određenu sumu novca da uradi nešto i to obično bude fikcija ili narodski rečeno laž. Nema ništa od toga i ne možemo ni na koji drugi način, kad me pitate šta su vaši prvi koraci, da krenemo nego da uđemo u sve te njihove fondove, u sve te njihove službe, gde sad nemamo pristup i ne možemo ni na koji način da utvrdimo, a kamoli da dokažemo bilo šta, odnosno ne može država da reaguje na način na koji i mi iz Srpske napredne stranke, a boga mi i svi građani očekuju od nas, a to je da neko odgovara za sve to što se dešavalo i dan danas se dešava i dalje u Vojvodini.
Dakle, to je jedan ozbiljan problem što je pokrajinska administracija jedna učaurena grupa ljudi, velika grupa ljudi koja vedri i oblači Vojvodinom već 15 godina. Mi moramo da uđemo prvo u taj sistem, moramo da nađemo svu dokumentaciju i naravno da država odreaguje na način na koji se očekuje od jedne ozbiljne države. A to je neko da odgovara za sva nedela koja su uradile, a verujte, ona nisu mala. I nije isto kada dođe čovek koji je učestvovao u tom konkursu, koji je, iako imao najbolju ponudu, izgubio, iako je dobio neki čovek koji je blizak Demokratskoj stranci, onda ništa sa tim nije uradio, ne vredi ako mi nemamo svu dokumentaciju koja će to i da dokaže. Imamo činjenice, mi imamo faktičko stanje na terenu, ali mi nemamo dokaze. I to je jedna od prvih stvari kojom ćemo morati da se pozabavimo kad preuzmemo pokrajinsku vlast. Druga stvar je ovo što je gospodin Balaban rekao, to je ključno, harmonizacija odnosa. Da. Šta to znači? To znači da je mnogo bolje za državu ukupno, pogotovo za našu pokrajinu, severno-srpsku pokrajinu, da bude jednaka vlast na pokrajinskom nivou kao i na republičkom. Zašto? Zato što tad ne dolazi do ovih besmislenih situacija koje imamo sada, a to je da pokrajinska administracija se brani na taj način. Mi želimo da radimo, mi smo sposobni, mi smo voljni, mi imamo projekte, ali ovi zli ljudi iz Srpske napredne stranke, iz centralnih vlasti nam to ne dozvoljavaju, ne žele sa nama da pričaju. To je potpuna besmislica i najbolji odgovor na to pitanje, odnosno kontrapitanje njima je, pa gospodo, zašto sve to što sad pričate da biste uradili, niste uradili u prethodnom periodu, kad ste imali sve nivoe vlasti i kad ste kontrolisali bukvalno sve što se dešava u Srbiji? Naravno da na to nemaju odgovor. Bitna stvar je da se nastavi s ovim možda ključnim projektom koji smo, naravno opet mi kad smo došli na republičku vlast započeli, a to je pre svega prva faza spajanja Novog Sada i Rume sa tunelom kroz Frušku Goru, gde je zaista onaj put preko Venca već svima dozlogrdio i gde je u 21. veku za očekivati da imamo mnogo bolje uslove, gde bi se povezali autoput koji imamo, da kažemo, Novi Sad-Beograd sa autoputem Beograd koji ide ka zapadu. Dakle, to je neki prvi projekat koji ćemo sigurno čim dođemo na vlast opet zanoviti, gde nije moguće zaista sa ljudima iz pokrajinske administracije sada sarađivati, zato što ljudi odbijaju saradnju. Oni odbijaju da bi pokazali da je kao republika nesposobna, a niko ne očekuje od pokrajine same to da uradi. Ne znam da li me razumete. To je jedno opravdanje njihovo koje je vrlo vešto, ali svako ko malo dublje razmisli ne pije vodu. Nikad nisu uradili ništa ni slično toj veličini tog projekta, to je jedna od prvih stvari koje ćemo raditi. Dakle, potrebno je baviti se, ukratko ću još jednoj rečenici reći, koji su prvi stvari koje ćemo uraditi kad dođemo vlast, da ne bude da izbegavamo i da samo kritikujemo. Naravno, prva stvar kojom ćemo se baviti to je ekonomija. Možemo mi da pričamo do sutra i o Bojanu Pajtiću i o nekim stvarima koje možda zadiru emocije svih nas, poput stvari, a pričat ćemo kasnije u emisiji, pretpostavljamo o tome, vezane za statut Vojvodine, gde su obeleže, gde su nazivi, gde su neke institucije, poput Vojvođanske akademije i tako dalje. Sve je to lepo i o svemu tome treba voditi računa, ali ekonomija je prva stvar o kojoj će Srpska napredna stranka pobrinuti. Dakle, mi moramo da oživimo naše selo, mi moramo najveću oranicu na ovim prostorima, a kamoli u našoj državi, da opet oživimo, da osavremenimo i da na mnogo ozbiljniji način pristupimo i industrijskom oporavku uporedno sa poljoprivrednim oporavkom koji je zaista zamro, a to svako ko nas gleda iz Vojvodine zna da je to tako. Zahvaljujem. Gospodin Balaban, čuli ste šta planira Srpska napredna stranka, kako iz vašeg ugla izgledaju ti ključni, urgentni koraci koji bi trebalo učiniti nakon što se jedna, kao što vi rekoste, politička paradigma okonča i na scenu stupi neka nova. I naravno na prvom mestu je ovo ta harmonizacija što je gospodin Zabenica i primetio upravo iz vašeg malopređašnjeg iskaza, koja je jako važna jer onda kompozicija i nije skladna, nego više liči na neku rasklimatanu krntiju, a ne na savremenu i voz. Pa te dve stvari su i najbitnije.
Ekonomija i harmonizacija. Dakle, kada sam govorio o petooktobarskoj paradigmi, možda najveću pustoš je ostavilo u ekonomiji. Mi smo potpuno rasprodali državu, sprovodili smo takozvanu bećarsku ekonomiju, jel? Prodaj, kako ono ide, prodaj, zaduži se, prodaj, potroši. Mislim, i mi sada dolazimo prosto na naplatu svega toga. Ovo što sprovodi republička vlada, ove mere štednje koje pogađaju sve građane, su iznuđene. Mislim, to prosto svaki čovek koji objektivno gleda će vidjeti, će konstatovati to. Da li će oni dovesti do željenog efekta? Moje mišljenje je da neće same. Jel? Da prosto u ekonomiji postoji jedno pravilo odavno da se mora pokrenuti proizvodnja. Ovo što je govorio gospodin Zobenica. Dakle, mora doći do neke vrste industrializacije i u državi i u Vojvodini, a da bi se to sve ostvarilo mora da postoji harmonizacija. Harmonizacija je dobra u ovoj situaciji, u prethodnom izlaganju sam rekao, kada je jedan organizam zaglavljen, jel? Onda je dobro da jednu i drugu administraciju, i republičku i pokrajinsku, čini ista konstalacija snaga politička, jer onda dolazi do nekakve makar prinudne harmonizacije. Međutim, to nije trajno rešenje. Trajno rešenje bi bilo da se barem okvirno definiše status Vojvodine. Dakle, mi imamo problema generalno sa autonomijama u čitavoj Evropi. Jer one funkcionišu u državama gde postoji materijalno blagostanje, ukoliko toliko izraženom obimu. Dakle, gde postoji ekonomska podloga, kao znate u jednoj porodici. Članovi porodice mogu da vode neku politiku svoju, mogu da se kreću na različitim mestima i tako dalje, dok ima para. Kad nema para, tu dolazi do nervoze. Tu dolazi do mešanja ingerencija, do prigovaranja i tako dalje, znate. Naša autonomija funkcioniše u tom nekom stanju ekonomskog dugotrajnog, skoro dvodecenijskog razvaljivanja Srbije, deceniju i po u svakom slučaju, i prirodno je onda da autonomističke ili federalističke ili prodržavne stranke, ja često ne znam ni na kom su polu, prirodno je da ima ih razni, da. Prirodno je da one traže pojačavanje autonomije, objašnjavajući to biračkom telu, time da bi građani Vojvodine živjeli bolje i tako dalje, a centralističke stranke čak na krajnjem radikalnom krilu suverenističkom postoje razmišljanja o potpunom ukidanju autonomije. Mislim da je nerealno jedno i drugo, da se rešenje mora tražiti negde u ovoj sredini, a to može da bude jedan od prioriteta. Jer, znate, i ekonomija i definisan status su povezani. Mislim, potrebna je stabilnost jednoj oblasti, regionu, državi, pokrajini, sve jedno, da bi prosto ekonomija počela da se razvija, da bi oni koji investiraju bili sigurni. Zbog čega se insistira, ne samo nekada uspešno, nekad manje uspešno je to bilo, ali se insistira na državnoj stabilnosti. To je sasvim prirodno. Znači, u ovoj situaciji svetske ekonomske krize, manjka investicija, prirodno je da samo stabilno društvo može da privuče investitore. Pa to bi bilo potrebno i pokrajini. Dakle, ja mislim da onaj ko obezbedi političku sigurnost, pravnu sigurnost, koliko toliko, kažem, okvirno makar, jer mislim da do super kvalitetnog, trajnog pravnog rešenja se ne može odmah doći, dakle u jedno dogledno vreme. Ako se to bude definisalo, da će on staviti nekakve osnove da se prosto dalje radi na jednom razvoju Vojvodine. Tu je onda dalje kako budu išla rešenja, ko bude bio na vlasti, da li razvojna banka, da li razni mehanizmi postoje, znači upumpavanja novca, podsticanja investicija, domaćih, naravno, niko nema ništa ni protiv stranih, ali domaće su, ako ih ima, mogle bi da budu prioritet. I jednostavno za kraj, još ovu rečenicu ću reći, dakle, to su neki osnovni postulati koji su potrebni da bi Vojvodina se oporavila posle ovog jednog perioda kada je pustošena ne samo Vojvodina, nego čitava Srbija. Zahvaljujem, gospodine Balaban, na konstruktivnom pristupu i bez obzira kakav taj bude status, verujem da građani
misle da 120 poslanika, pa toliki silni ljudi koji tamo rade ili rade po znacima navoda. I kad pogledate tu zgradu Banovine, i meni je lepo da je pogledam, pošto sam rođen u Novom Sadu, da me neko slučajno ne shvati pogrešno, ali to je pravljeno u vreme Titove Jugoslavije, to je bila jedna bezmalo tada federalna jedinica. 39. je napravljena Banovina. Ne, mislim na autonomnu pokrajinu Vojvodinu. I gde naprosto to sada nije, to je potpuno drugi par rukava. Vi sad imate pokrajinu u jednoj Srbiji koja je potpuno drugačija država i sve je to preglomazno. Uveren sam da 95% građana Vojvodine to misli. Gospodine Zobenica, oprostite što se i ja ubacujem s ovim observacijama, ali ključno pitanje pokreće gospodin Balaban, a to je pitanje budućeg statusa pokrajine Vojvodine u okviru Srbije, i to se nadam da 95 ili 9% građana Srbije misli. I na to pitanje nadovezuje se naravno kako sagledavate ovu poslednju inicijativu o promeni Ustava, koja je između ostalog, i meni je to više nego zanimljivo, direktno podržala ta Nova demokratska stranka koju vi pominjete, na čijem je čelu Boris Tadić, donedavni predsjednik, kojeg ja uvažavam. Samo mi je fascinantno da to traži stranka čiji predsjednik je zapravo bio ključni čovek prilikom donošenja onog prethodnog Ustava za koji sad kažu da nije dobar. Ne znam da li je stepen moje inteligencije mali ili je nešto drugo u pitanju, ali naprosto ne razumem takav pristup stvarima. Ne samo da je zanimljivo što su poslanici NDS-a glasali, to se odnosi i na poslanike Demokratske stranke, koji su 2006. gurali da prođe taj ustav, dakle poslednji ustav koji je poslednji aktualni ustav. Srpska napredna stranka nije bila formirana, nije postojala 2006. godine, dakle mi smo nastali 2008. kada je već bio usvojen ovaj ustav. Mi kao ozbiljna državna stranka apsolutno se zalažemo za to da se ustav mora poštovati od prvog do poslednjeg slova. I tu nema nikakve priče da li je nešto u njemu dobro ili manje dobro, ili katastrofalno. To je ustav, najviši pravni akt naše države, i mi ima da ga poštujemo od prvog do poslednjeg slova, kao što sam rekao. Međutim, šta stoji iza ove inicijative, odnosno takozvane deklaracije kojom se traži promena ustava? Isto ono što stoji i iza deklaracije o pravima Vojvodine, koja je bila u aprilu 2000 ili u martu 2013. godine. Zamajavanje javnosti, kupovanje vremena i prebacivanje fokusa na temu koja je potpuno nebitna. Zašto kažem nebitna? Pa ne očekujete valjda da će 65 ili koliko poslanika u pokrajinskoj skupštini je glasalo za ovo o čemu sad pričamo. Ne mislite valjda da će oni biti kadri i da oni treba da se pitaju o tome da li će se ustav izmeniti ili neće? Kao prvo, mi imamo jedan parlament koji je viši od parlamenta u kojem ja sedim, a to je Narodna skupština Republike Srbije, gde, koliko znam, demokrate, ligaši i NDS zajedno nemaju, ne znam koliko, 30-ak poslanika od 250. O čemu mi pričamo? Potrebno je da podsjetim gledalce, dvotrećinska podrška u parlamentu. Čisto zamajavanje javnosti koje za cilj ima skretanje sa tema ovima koje smo malo prepričali. To što pokrajinska vlada ne radi ništa od 2012. pogotovo do danas, koja se bavi samom sobom i izmišljanjem raznih afera, što je svojstveno opoziciji. I to sam im rekao na poslednjoj skupštini autonomne pokrajine, da je to svojstveno opozicionom ponašanju. Ne mogu da naviknu su oni vlast na pokrajinskom nivou i da se od njih očekuje nešto da rade. Ne nešto, nego mnogo da rade mukotrpno za ovaj narod, da bi opravdali to što su došli na poziciju na kojoj jesu. Ne, oni se bave izmišljanjem raznih deklaracija, stvaranjem neke lažne tenzije koja ne postoji. Niko živ ne razmišlja o promeni ustava još uvek, a pogotovo ne iz razloga kojima se oni bave. Da li će doći do promene ustava kako se budemo približavali Evropskoj uniji, odnosno 2020. okvirno, tome će razmišljati neko drugi.
sigurno neće 60 pokrajinskih poslanika iz Skupštine Vojvodine. Iz stranaka koje zajedno imaju 200.000 birača, podsjetit ću samo, Srpska napredna stranka je na posljednjim izborima 16. marta osvojila 450.000 glasova samo u Vojvodini. O čemu mi pričamo? Dakle, zamajavanje javnosti i potpuno nebitna tema koja se svakako neće rešiti niti danas, a svakako je neće oni niti rešavati. Što se Srpske napredne stranke tiče, Ustav iz 2006. je nešto o čemu nema rasprave. Da li on ima neke manjkavosti ili nema, mi nismo bili u mogućnosti kada se on donosio da iskažemo, pošto nismo bili osnovani. Mi ga poštujemo od prvog do poslednjeg slova i nema nikakve reči na tu temu više. Zahvaljujem. Gospodo, bez obzira što sedimo u Novom Sadu i što su ovo važna pitanja i za građane Vojvodine, ima još tema koje se nameću ovih dana i jedna nije ni malo lepa ni prijatna, a reč je o ovim dešavanjima na i oko te takozvane gej parade, ili ne znam kako se vi to pratite više preko vašeg portala, gospodine Balaban. Međutim, ono što je možda i više izazvalo žuči i nelagode kod građana jeste ovo što čitamo i gledamo svaki dan, premlaćivanje brata predsjednika Vlade Republike Srbije. I ja ne mislim da je to premlaćivanje gore ili bolje od premlaćivanja bilo kog čoveka i građanina, ali način na koji se to desilo i sve što čitamo kao mogući podtekst izaziva kod svakog dobronamernog čoveka najmanje nelagodu i nedoumice kakve se to stvari dešavaju, i da neko na Facebook profilu napiše da je nekog trebalo ubiti zato što je nečiji brat je zaista skandalozno i tako dalje. Bez obzira, kažem, da li je iz Srpske napredne stranke ili iz LDP-a ili Saveza vojvođanskih Mađara, želim da budem jasan do kraja, da ne pravim diferencije po tom pitanju. Gospodine Balaban, kako sagledavate ovu celu situaciju? Slažem se s vama da nije bitno da li je u pitanju brat gospodina Vučića ili trenutno premijera. Sve jedno koje je u pitanju, brutalno prebijanje, najverovatnije prekoračenja ovlašćenja je nešto što svakako zabrinjava. Međutim, s druge strane, ako pogledamo čitavu situaciju, ja sam čuo recimo od običnih ljudi koji kažu ovako, i ne mogu da osporim racionalnost takvog razmišljanja. Ako je prebijen brat premijera, šta mi ostali da očekujemo? Znači, kakve su to strukture u državi koje imaju takva ovlašćenja i koja smeju tako nešto da urade? Ne kažem ja, pošto se potpuno slažem s vama, ne kažem ja da treba neko da preza od brata premijera ili bilo kog funkcionera ako on prekrši negde zakon. Bože sačuvaj, ne treba da preza. Ali, ako, kao što većina novina piše, to nije došlo do prekoračenja, a došlo je do takvog jednog incidenta, onda se zaista običan čovek može da zapita da li je opravdano, da li nije, ostavit ću svima sami da razmišlja, ali može da se zapita koliko je prosto on zaštićen u celom tom sistemu. Ja se nadam da će to ići bolje, jer hajde da kažemo i u ovoj čitavoj paradi homoseksualaca i možda jednu dobru stvar da sa strahom proturim, jel? Država je pokazala da je moćna, da može zaista i da vrši apsolutno suverenost, jel, na čitavoj svojoj teritoriji. S druge strane, sama parada, to se vrlo dobro zna, nije problem homoseksualaca u njihovom opredelenju, u njihovom stavu, u njihovoj prirodnoj orijentaciji. Jer, znate, psihoterapeut, možda naš najpoznatiji Vladeta Jerotić, kaže da je gro homoseksualaca zaista se rodilo kao takve. Ima oni koji to steknu tokom života u nekim burnim periodima, krizama, jel, kada prosto ljudi su skloni da usvajaju različita pogrešna razmišljanja. Znači, ima i takvih. Mislim da su njima gej lobiju takvi često i meta. Problem je jedan drugi, jel? Čak dva problema, ajde, ja ću reći dva problema. Prvi je hod kroz institucije homoseksualaca, dakle ulazak
u škole, u predavanja, u udžbenike, znači, kao jedna vrednost koja je sasvim ravnopravna sa do sada tradicionalnom heteroseksualnom važećom vrednostu koja je proizvela ovo društvo, ja sam istoričar, koja ga proizvodi već jedan milenijum, dakle to je po meni jedna jako bitna stvar i tu se javlja još jedno pitanje koliko je tu društvo spremno da se odupre tome, jer mi imamo prosto, Evropska unija je jedan paket principa, zakona, mera, vrednosti. Ako hoćemo da idemo u Evropsku uniju, a imate u parlamentu praktično jednodušno, ja ne znam da li postoji jedna stranka u parlamentu republičkom koja se ne zalaže za ulazak u Evropsku uniju. One koji su se zalagali, one su ostale van parlamenta. Dakle, imamo tu jedan jednodušan stav i to se mora na neki način ispoštovati. Zašto je to tako? To su već druge priče, linija razdvajanja. Dva velika bloka je davno nestala 90. godina, ona je premeštena skroz sada duboko u teritoriju Ukrajine, skoro do granica Rusije je otišla, mi smo ostali u zaleđu euroatlantskog dominantnog faktora ovde i ostali smo u njegovom dvorištu i neke stvari tu moramo prihvatiti. Ja sam sklon da zaključim da mi idemo u Evropsku uniju možda malo što hoćemo, možda malo što moramo, možda još više što moramo i tako dalje. Tako da sve to kad se sabere, dolazimo do ovog drugog i time ću završiti i ono što je meni možda isto tako neprijatno je da jedna tako ekscentrična parada dodatno polarizuje ovo društvo. To je ono najnegativnije, jer polarizovano društvo je obično nemoćno. Da su u jednoj svetskoj konstelaciji snaga, da imamo, kao što sam rekao, jake uticaje euroatlantske, da se izborimo za neke svoje principe, za neki svoj strateški put, a to je recimo konkretno u ovom slučaju saradnja sa Rusijom. Mi imamo i sada pritiske, vjerovatno ćemo o tome još pričati, mi imamo i sada pritiske, evo, najnovije da dakle, uvedemo sankcije Rusiji, što ne bi valjalo za nas. Nije čak, naravno, s jedne strane nama je ruski narod, bratski narod i tako dalje, ali u ekonomskom smislu ne bi valjalo. To je Južni tok. Tu je niz drugih mogućnosti investicioni koji mogu doći iz Rusije. Dakle, i imate u tom smislu, evo, zaista ću s tim završiti, dakle, imate polarizaciju društva koja je jako negativna. Zaista, oprostite, ali toliko je inspirativan gospodin Balaban. Evo, gospodin Zobenica viđa gospodina Vučića, pošto je potpredsednik izvršnog odbora, i ja ga molim, ako bude prilika, da podržim gospodina Balabana. Ne samo da je kontraproduktivno, nego kakva je to država bi bila sa 5, 6, 7 miliona stanovnika koja bi uvela sankcije jednom respektabilnom tržištu od 150 miliona. Pa mi bismo bili u ovom trenutku neozbiljni kad bismo uveli jednom Lihtenštajnu sankcije, pošto ili Bosne i Hercegovine, svaka jabuka prodata u Republici Srpskoj ili u Sarajevu je važna, a nekomu li Rusiji. Gospodin Zobenica, ako bude prilike, evo, ja vas molim to. A ono što je takođe veoma inspirativno, o čemu gospodin Balaban govori, i tu bih citirao uvaženog prijatelja i mog i ove emisije, novosadskog advokata Zorana Vučevića, koji jednom prilikom reče: može Amerika sa 200 miliona da dozvoli možda sebi luksuz propagiranja homoseksualizma, da ne ulazimo vrednosno u to, ali mi koji iz dana u dan izumiremo kao narod i koji treba da pravimo paradu heteroseksualizma, ako se tako kaže, gospodine Balaban, da promovišemo brakove i da se deca rađaju, to bi bila ključna stvar u ovom trenutku i pregnuće. Ali, oprostite, gospodine Zobenica, povukao me za jezik u pozitivnom smislu gospodin Balaban, pa sam morao da dodam, ukoliko se ne slažete. Slažem se naravno do svake reči sa time što ste izgovorili, i jedan i drugi naravno. Što se tiče uvođenja sankcija Rusiji, mislim da je potpuno besmisleno mi da pričamo u emisiji o tome kad je Aleksandar Vučić vrlo jasno svima rekao da Srbija nikad neće uvesti sankcije Rusiji i da vrlo dobro znamo ko nam je prijatelj, da vrlo dobro cenimo svoju istoriju, svoju tradiciju i da držimo i dalje do morala, za razliku od mnogih drugih država. Malo pre gospodin Balaban pomenuo jednu nama susednu. Dakle, besmisleno uopšte o tome da pričamo, i ono što je bitno, Aleksandar Vučić to kaže svima.
Dakle, nije kao prethodnici naši iz Demokratske stranke i nekih drugih stranaka koji jednu priču pričaju u Vašingtonu, drugu u Briselu, treću u Moskvi, četvrtu u Beogradu. Aleksandar Vučić priča svuda istu priču. I on kad ode kod Angele Merkel, on je to kaže u lice i obrazloži zbog čega je to stav Republike Srbije. Dakle, ne trebamo se vraćati na to, Srbija neće uvesti sankcije Rusiji nikada. Nego otvorena ovde je vrlo bitna, za mene mučna tema u posljednjih par dana, to je prebijanje Andreja Vučića i mediji izostave i Predraga Malog, rođenog brata Siniše Malog, gradonačelnika Beograda. Događaj koji je zaista uznemirio sve nas, događaj koji nismo mogli ni da sanjamo da će se desiti i potpuno su u pravu oni građani koji govore, a ja sam čuo isto takve komentare, pa šta nama može ta čuvena jedinica žandarmerije iz Niša da uradi kad može da prebija brata Aleksandra Vučića. To je nešto što nas je uznemirilo i gde zaista očekujem žestoku reakciju države. Pogotovo sam uznemiren kada je juče Andrej Vučić po prvi put u životu dao izjavu za medije, a to dovoljno govori o njemu koliko je pre svega skroman čovek. Da ne pričam o tome koliko je kulturan, obrazovan, koliko više vredi i više potencijala ima od najvećeg broja političara u posljednjih nekoliko godina u Srbiji, dakle od kad postoji više stranačije, ali je nekako toliko skroman i toliko vaspitan da sebe svesno stavlja u zapećak što se tiče političke karijere, zato što misli da nije pristojno možda da on gradi pored svoje ime, pored imena svog brata. Kažem, takav je potencijal da bi veoma lako mogao. Kad jedan tako skroman čovek za kojeg lično znam kako se ponaša i kako se ophodi prema bilo kome, kad znam da je to čovek koji nikada se ne ponaša bahato niti koristi bilo kakvu privilegiju koju možda danas ima, kada taj čovek dobije onakve batine kakve smo svi videli i gde, koliko sam čuo, u toku 24 sata 800.000 pregleda na YouTube-u imao taj grozan snimak, zaista dođe da se zapitamo o čemu se ovde radi. Očekujem i verujem i Nebojši Stefanoviću i Bratislavu Gašiću da će te istrage jedne i druge službe, dakle, biti ubrzo završene i da ćemo dobiti odgovor na pitanje zbog čega se to desilo. Da pojasnimo gledalcima, jedinica Kobri, dakle, specijalna jedinica Vojske Republike Srbije koja se bavi obezbeđenjem Aleksandra Vučića i njegove familije, kad oni procene iz Kobri da je to potrebno, oni zlonamerni pričaju šta ima njega da čuva obezbeđenje Aleksandra Vučića, pa ne odlučuju oni ljudi o tome, nego postoje službe koje se bave time i oni su odlučili da taj dan, kad je čovjek hteo da ode do stana svojih roditelja, treba da budu zbog čitave situacije u gradu pored njega. Dakle, Kobre su jedinica koja, po da kažemo važnosti, je mnogo iznad žandarmerije. Pričam najprostijim narodskim rečnikom da ljudi mogu da shvate. Dakle, kad se neko legitimiše i pokaže značku Kobri i kaže da je sa njim čuvano lice, jedinica žandarmerije nema šta da razmišlja sem da se pomeri. Dakle, to je nešto što pravilnici o službama bezbednosti govore. Mi ćemo videti i kažem, uznemirila me izjava Andrejova juče, gde on rekao da je on pokazao ličnu kartu, da su se svi redovno legitimisali i posle toga da je počelo batinanje. Šta to znači? Ja ću podsjetiti vas da je pre nekoliko dana iz te zloglasne jedinice žandarmerije iz Niša konačno pronađen ubica Ranka Panića, čovjeka koji je poginuo, koji je ubijen tačnije na mitingu 2008. kada se protestovalo protiv hapšenja Radovana Karadžića, da je ubica upravo iz te jedinice. Da li je to možda povod? Da li je možda povod to što je država ozbiljno krenula u obračun sa svim, da kažemo, silama u okviru države i državnih organa koji se bave poslovima kojim ne bi trebali da se bave? Svaki gledalac je dovoljno sposoban da na Google ukuca žandarmerija iz Niša i da nađu niz događaja koji ne služe na čast nikome. Od ubistava, do ucena, do mobinga, do ne znam čega već. Neko je krenuo u reformu ove države,
bojim se da je razlog ovog premlaćivanja poruka određenog sistema u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova da se oni ne boje, da su oni jači od države. Ja moram na ovakav način da pričam zato što sam izuzetno zabrinut i zato što sam šokiran dešavanjima od nedelje, za koje znam da nisu puka slučajnost i da nije nikakva greška. Pa da se radi o bilo kome, o najgorem kriminalcu koji je uradio ne znam šta, postoji procedura, postoji način na koji on treba da bude uhapšen. Na snimku se jasno vidi da niko ne pruža nikakav otpor, a da 15-20 ljudi iz te jedinice zaista zverski prebija te ljude. Sva sreća je da su momci iz Kobri, odnosno iz specijalne vojne jedinice, odreagovali na taj način što nisu potegli oružje. Profesionalno, njihovi šefovi će odlučivati da li je to bilo ispravno. Ja pričam ovako neutralno, gledajući objektivno sa strane, pa šta bi bilo da su oni izvadili pištolje koje u obavezi nose sa sobom? Da li je vredno što neko hoće da reformiše policiju, da izbaci kriminal iz policije? Ne postoji druga reč. Na niz dela koji, ponavljam, pojedinci u policiji čine. Dakle, gro policije i gro tih ljudi su i tekako hrabri ljudi kojima mi dugujemo svu zahvalnost. Premijer je na konferenciji u nedelju rekao, pa to su ljudi koje šaljemo na granicu, nije granica, dakle, na liniju razgraničenja sa Kosovom, koji nas štite u Bujanovcu, Medveđi, koji rizikuju svoj život i koji su ubijani letos, ako se ne varam, upravo na tom području. Dakle, većina tih momaka jesu časni, pošteni i državi odani ljudi koji rade svoj posao. Ali očigledno postoji deo koji je ogrezao u kriminal, koji je uvideo šta se dešava, odnosno da će uskoro biti ozbiljna reorganizacija pa i žandarmerije, i mislim da je to razlog tog napada. Ne vidim drugo objašnjenje, ne vidim drugi razlog da bi se prebijao brat premijera i brat gradonačelnika Beograda. Ponavljam, verujem u žestoku reakciju države, ne želim niti sam stručan da se bavim šta bi bila adekvatna reakcija i šta treba da se uradi, ali zaista verujem da će država pokazati snagu. Obećavam da će ovo biti poslednji put, ali sada me gospodin Zabenica zaista podstakao. Čak i kada su onoga monstruma što je pre par meseci silovao i ubio onu devojčicu u Subotici, policija kada je uhvatila, pa ga nije premlaćivala, nego je uhapsila i sprovela, iako je 99% građana Srbije verovatno da su se oni pitali bi bio linčovan, zato smo i prerasli divlji zapad. No bilo kako bilo, koji god da je brat i čiji god da je brat ili da ni nema brata, da je najobičniji i najsiromašniji čovek u državi Srbiji, postoji jasno propisana procedura kako policija koga hapsi, čak i da je opsovao ili rekao nešto ružno, a tekovine ljudskih prava su da niko ne sme da biva premlaćivan na ulici. Izvinite, Bojane, što vas prekidam, kratko ću. Andrej Vučić, kogod ga poznaje, sigurno zna da se nije ponašao niti bahato, a kamoli da je nekog gađao flašom, nekog psovao, što ovi mediji koji su jedva dočekali, koji priželjkuju da neko ne dobije batine, nego i ode korak dalje, ovo što ste malo pre spomenuli. Sigurno Andrej Vučić se na takav način nije ponašao i sigurno on nije dao povod za ono što je usledilo. Dobro, gospodo, napravit ćemo kratak predah za marketing i iskoristit ćemo u priliku da pozovemo uvažene gledalce da nam se priključe 021 6623 157. Sa moje desne strane Milovan Balaban, politički analitičar, urednik internet portala Vidovdan. Sa moje leve strane potpredsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke i pokrajinski poslanik SNS-a u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine Damir Zobenica. Možete da pitate sve što vam je na umu, ali vas molim da zadržimo nivo emisije Ekstremi, da koristimo pristojne reči zbog dece koja nas možda usput slušaju dok rade nešto drugo, a sva pitanja su dobrodošla bez ikakve cenzure, potpuno slobodno. Izvolite. Mislim da ćemo pogledati anketu koju su mlade kolege načinile danas na ulicama Novog Sada,
a pitanje je bilo, ukoliko sam dobro informisan, kako procenjujete bezbednostne prilike, pošto je, zaboravili smo i to da pomenemo, jedan automobil malo odleteo u vazduh na Telepu, što je neprijatno bilo za Novosađane, ali kako se približavamo zapadu Evropskoj uniji, o čemu govori gospodin Balaban, tako i ulice naših gradova sve češće podsjećaju na ono što se moglo vidjeti nekada u američkim filmovima, ali to je već tema za neke sociološke analize, gospodin Zabenica. Kratak predah, vraćamo se u studio 021 662 3157. Da li je Novi Sad bezbedan grad? Da li se osjećate bezbedno u Novom Sadu? Pa osjećam, ja ne osjećam nešto da sam ugrožen ovdje, nešto, da se nečega plašim, ne znam, još nisam imao te situacije i neprilike. Da. Osjećam neku skrivenu agresiju u gradu, među građanima, pa čak i na trotoaru za pešake, jel tako? Prvi put, evo, sam primetio jedan fenomen, prvi put u životu, da isključivo u Novom Sadu se događa. Šta? Događa se da ljudi idu pravo prema vama, neće da se sklone na onaj način kako je to uljudno. Ja se sklonim od vas, vi se sklonite od mene i mi prođemo. Međutim, toga u Novom Sadu nema. Ja sam prošao ceo svet, to nigde nisam video. Ne, ni malo. Omladina je puna agresije, besposlena, konzumira alkohol, drogu, ne znaju šta će od sebe, gledaju te filmove američke nasilne, prepuni su agresije, prepuni energije koju nemaju gde da kanališu. Pa mislim, bezbedniji od mnogih gradova u kojima sam bio i za koje znam i dalje, iako mi volimo da preterujemo. Mislim, dešava se, ali dešava se svuda, tako da mislim, dosta ljudi ide u teretanu, pa na te borilačke veštine, nek se organizuju, nauče nešto, ali kažem, definitivno je bezbedan grad. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Optika Antares, železnička broj 1, Novi Sad, telefon 021 423 542 i 422 379. Besplatan pregled oka, veliki izbor okvira i stakala, mogućnost odloženog plaćanja. Optika Antares. Emisija Ekstremi na televiziji Most, Damir Zabenica, Srpska napredna stranka, Milovan Balaban, politički analitičar i uvaženi gledaoci imaju svojih, figurativno rečeno, 5 minuta, ali naravno znatno više od toga. Dobro večer, ko je sa nama? Slušamo vas. Dobro večer. Dobro večer. Evo, super vam je večerasna tema, pa sam ja htjela dva ovako pitanja i konstatacije. Prvo sam htjela da znam opštu konstataciju i da kažem u vezi ovog seksualnog vaspitanja koje je uvedeno u škole u Vojvodini, gde je ministarka prosvete donela odluku da se uvede seksualno vaspitanje bez provedene javne rasprave, bez nacionalnih prosvetnih saveta, bez saveta roditelja, znači samo inicijativno. Sve sam htjela da kažem da tu piše ovako, ja sam to gledala na internetu i piše recimo normalno je da se ima jedna ili više veza istovremeno, pa drugo, ne postoji preporuka ni godine za seks, pa onda recimo normalno je u seksu, normalno ono što je normalno u seksu je relativno, što znači da je pedofilija i tako dalje. Znači vrlo loše za decu, to je tako prošlo, roditelji su preko toga, niko se nije bunio i to je to. Pa bi voljela u vezi toga da prokomentarišete. Drugo pitanje bi zamolila gospodina Balabana. Gospodine Balaban, vi ste istoričar i sada, evo ja sam baš na internetu malo prenašla u Vojvodini
ima 70% Srba skoro. Ima Mađara 3,53% ili 253.000, Slovaka 52.750, Srba 70%. Molim vas, pošto ste vi istoričar, da li vi možete nama da objasnite, da li postoji negde u svetu, recimo pokrajina, da deo naroda koji pripada u jednoj oblasti, u ovom slučaju pokrajini Vojvodini, traži da ima neku veliku autonomiju ili neko odcepljenje od većinskog naroda iz države u kojoj živi. Imate recimo Južni Tirol, to je pokrajina, koliko znam, gde je većina Austrijanaca koja je pripala Italiji i tako dalje. Pa molim vas, pojasnite nam to. Dobro. Znači u vezi tog... Dobro. Zahvaljujemo, da se ne bi ljutili naredni gledaoci, odnosno gledaoci koji će zvati u narednom periodu. Razumeli smo suštinu, prvo gospodin Balabana, onda u vezi sa ovim vaspitanjem. Pa gledateljka je potpuno u pravu. Ideja autonomije Vojvodine se zasniva na privilegijama koje su Srbi dobili 1690. godine posle velike seobe pod Arsenijem III. Čarnojevićem od cara Leopolda, austrijskog cara. I iz tih privilegija, to je crkvena i školska autonomija, tinjala je jedna ideja za teritorijalnom autonomijom koja je doživjela pokušaj ostvarenja i proglašena 1849. godine na čuvenoj Majskoj skupštini, da bi bila ugušena 1860. godine. Ona i dalje, sve dok je postojala Austro-Ugarska monarhija do 1918. godine, ona je postojala u srpskom nacionalnom biću, inspirisana srpskim nacionalnim bićem i gledana je od strane čitavog srpskog nacionalnog korpusa rasutog na Balkanu kao deo jednog integralnog nacionalnog srpskog rešenja. Od ulaska u Jugoslaviju Srbi ne osjećaju potrebu za tom autonomijom, jer su Jugoslaviju osjećali kao svoju državu, da bi 45. zanimljivo, i zbog toga je gledateljka u pravu, na tim temeljima stvorena jedna autonomija gde se i danas nalazi jedna ideološka paradigma za tu autonomiju, a to je nekakva vrsta kosmopolitizma. To je zaista jako teško dokazati, ali u kontrolisanim medijima, u jednoj situaciji gde 20, 30, 70 skoro godina imamo jednu te istu priču, zaživela je jedna takva ideja, ali to je već stvar nauke. U svakom slučaju gledateljka je u pravu, teško je naći u svetu, ja mislim da i nema, da jedna etnička zajednica traži ocepljenje od svoje matice. Prosto to gotovo da nema. Ali problem Vojvodine je kompleksniji zbog drugih stvari koje sam rekao. Gospodin Zabenica, bilo je pitanje u vezi sa uvođenjem ovog poslovnog programa. Molim gledaoce koji nisu do kraja pažljivo slušali da niko nije postao tužioc policajaca i da niko nije blatio policajce. Što se mene lično tiče, ja sam samo rekao da i najmračnije zločince policija uhapsi i ne batina ih tako da su modri od pete do glave, a istraga će pokazati da li je kriv Andreja Vučić ili policajci i sve ostalo, ja se s tim slažem, ali niko nije optužio policajce, tako da vas molim da pažljivije pratite šta smo rekli u emisiji. Gospodin Zabenica, novi gledalac na vezi, pa će gospodin Zabenica priključiti dva pitanja. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Slušamo vas pažnjom. Hvala vam. Pozdrav vama i vašim gostima. Slušam vaše goste i nikako ne mogu da se složim sa gospodinom iz Srpske napredne stranke. Ovoj zemlji nisu potrebni ni politička retorika, ni političari, nego već jedan izgrađen sistem koji će biti zasnovan na pravim vrednostima i gde ćemo svi imati iste šanse, ista prava. To ovde nije slučaj. I imam osjećaj da živim u jednoj kolonijalnoj državi, a ne u državi modernoj koja treba da je u skladu sa ovim vremenom. Što se tiče poljoprivrede, to je jako veliko pitanje i tu bi trebalo ne jedna emisija, nego njih mnogo. A ovo što se radi sa zemljom, što su se poljoprivrednici, uopšte što se narod obezbedio, opljačkao i omalovažio u svakom pogledu, je katastrofa. Niko nas za ništa ne pita. Mi se jednostavno nudimo na tanjiru stranim korporacijama, strani političari ovde ureduju. To su samo jedne priče koje služe za
jedno zamlaćivanje, tako da kažem, i za ništa drugo, dok je pravi život sasvim nešto drugo, mi ga živimo i znamo kakav je, a nas niko ne pita i čudno je da narod to sve i toleriše, da jednostavno sam je pustio da mu oduzmu vrednost i pravo na život. I stvarno sam pomalo i ljuta današnjom emisijom, to se i vidi i hvala vam što ste me saslušali. Zahvaljujemo. Gospodin Zabenica, bilo je tu sad više pitanja, pa vas molim ukoliko je moguće u kraćoj formi. Evo, prvo, gospođa koja se javila, puno je pozdravljam naravno i uvek je dobro imati različita mišljenja. Nisam shvatio konkretno šta se ne slaže sa onim što sam rekao, da je rekla konkretnije, naravno da bih odgovorio, ali naravno da prihvatamo potpuno drugačiji sud. Ne mogu samo da se složim sa konstatacijom da se ljudi ništa ne pitaju. Pa upravo se ljudi jedini pitaju, ljudi glasaju. I svaki građanin svojim glasom određuje kome će dati poverenje i ko će biti vlast. I to se zove demokratija. Tako da ta teza mi se ne pitamo, niko nas ne pita, nije tačna. Jednostavno, velika većina građana na moje zadovoljstvo trenutno prepoznaje ono što radi Srpska napredna stranka kao nešto što je ispravno, nešto što ispravlja nepravde u kojima priča gospođa, a ja se sa njima slažem, i kao neko u kome se vidi svetlo na kraju tunela. Izuzetno mi je zadovoljstvo što je to tako, a na Srpskoj naprednoj stranci u narednim godinama da opravda ovo poverenje koje trenutno ima. Što se tiče prvog pitanja i uvođenja seksualnog obrazovanja moram da istaknem u škole samo na teritoriji Vojvodine. I ne znam kad je rekla prethodna gledateljka, ministarka, mislim da je rekla da je uvela. Nije to uveo nikakav ministar, niti ministarka, nego pokrajinski sekretar za obrazovanje, koje dolazi iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, gde ja ne želim da dajem svoj sud da li treba ili ne treba da bude seksualno obrazovanje u školama i slažem se sa gledateljkom da svakako treba da se povede jedna šira javna rasprava u koju će biti uključeni svi. Tu se potpuno slažem da treba da budu uključeni i pedagozi i stručnjaci svih profila i saveti roditelja, na kraju krajeva i sama deca, pa da se zajedno donese odluka za ili protiv obrazovanja. Tu bih istakao jedan drugi problem, vrlo problematičnu stvar, da pokrajinska vlada po mom mišljenju ima veoma velike ingerencije što se tiče obrazovanja. I da pokrajinska vlada na neki način određuje šta će biti u školama na teritoriji Vojvodine. Dakle, jedan od najčešćih primjera koji se spominju jeste taj da deca u Vojvodini redovno ne idu u školu na katolički Božić, a da redovno idu u školu kad je u pitanju Srpska Nova godina, za razliku od ostatka naše države. Mislim da obrazovanje mora biti centralizovano do krajnjih granica i da mora isključivo Ministarstvo obrazovanja Republike Srbije da se bavi svim pitanjima vezano za obrazovanje. Mislim da je to loša stvar koju propisuje Ustav, koju bih ja promenio u Ustavu, ali dok god je on takav, mi to poštujemo. Novi gledalac ili gledateljka na vezi, pa ćete gospodin Balaban i vi komentarisati nešto ovog što je rečeno ako želite. Dobro večer, ko je sa nama? Halo? Imamo smetnje na vezama, kratak predah za marketing i uključit ćemo novog gledalca koji je na vezi. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, 6-stepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Optika Antares, železnička broj 1, Novi Sad, telefon 021 423 542 i 422 379. Besplatan pregled oka, veliki izbor okvira i stakala, mogućnost odloženog plaćanja. Optika Antares.
Emisija Ekstremi na televiziji Most, Damir Zabenica, pokrajinski poslanik Srpske napredne stranke, Milovan Balaban, politički analitičar, i nadam se da ćemo sada imati više sreće sa telefonskim linijama. Dobro večer, izvolite, slušamo vas. Halo? Halo? Slušamo vas, izvolite. Ja vas ne čujem, ali vi me ne čujete. Čujemo vas odlično. Pozdravim vas i vaše goste i moram reći da mi je već stvarno muka od ovih političara koji se bave samo politikom i nije mi jasno kako mogu političari da se bave ekonomijom kao što bi ja mogu da se bavim medicinom. Znači, ako je političar, on treba da ima neku odgovornost i svi do sad koji su bili na vlasti treba da snose odgovornost što su ovako doveli državu, da ne kažem, ne na dno dna, nego ispod. I mislim da sve dok se to malo ne raščisti, da nema ništa od tog smanjivanja plate i penzija, jer ja kažem, ko je stekao penziju i ko je radio, nije kriv što su propale firme koje su postavljali direktori od različitih političkih stranaka pa na ova. Samo toliko. I što se tiče samo za poljoprivredu, mislim da se samo sete kad im trebaju glasovi, a do sad svake godine ne zna se nikad cena proizvoda koji ljudi znači unapred što kaže setva i nikad se ne zna cena proizvoda. I mislim da time nema pomoći poljoprivredi nikako. Eto, samo toliko i sve najbolje. Zahvaljujemo. Izvolite, gospodu, čuli ste pitanje. Ovo je tipičan komentar nezadovoljnog građanina zbog mera koje sprovodi Srpska napredna stranka. I mi smo potpuno svesni da će ovakvih komentara biti mnogo i da će nama rejting nesumnjivo opasti nakon ovih teških poteza koji niko drugi pre Srpske napredne stranke nije hteo da učini, a Srpska napredna stranka najmanje, odnosno gotovo nikakvu odgovornost zbog propadanja države nema. Mi smo došli na vlast 2012. i zatekli smo javni sektor u kojem radi 800.000 ljudi i broj penzionera koji je već, ispravit ćete me, od 1,5 miliona. Da. To je situacija u kojoj ne može više da se preživi. To je situacija gde je potrebno nešto uraditi, a ne samo uzimati strane kredite, prodavati najvrednija državna preduzeća da bi zakrpili rupu u budžetu u ovoj godini koja isključivo ide na plate i penzije. Sa druge strane imamo toliko vrednih, marljivih ljudi u privatnom sektoru koji je mnogo veći, koji izdržava javni sektor, koji se na neki način raduju ovome i nalaze pravdu u tome što će ljudima iz javnih preduzeća koji imaju posao od 8 sati na poslu sat vremena, da se konačno smanje plate i da se na neki način izjednače sa ljudima iz privatnog sektora. Naravno da je ovo teško, naravno da mi ne očekujemo da ćemo mi dobiti podršku građana. Na neki način ne očekujemo ni razumevanje bilo koga ko će ostati bez dela primanja koje je imao do juče. Ali građani moraju da shvate da je ovo jedini način da ova država opstane. Ja sam veoma zadovoljan zbog načina na koji su ove mere, zbog kojeg će se, način na koji će se ove mere realizovati, a to je da se ne diraju one najmanje penzije. Penzije manje od 25.000, gde ipak najveći broj penzionera ima tu malu penziju. Do 25.000, gde bi stvarno bilo loše da oporezuje se taj iznos od 25.000 na bilo koji način. I veoma mi je drago što će ljudi u javnom sektoru ostati bez dela primanja, zato što sasvim sigurno, izuzev nekih izuzetaka poput upravo policije, poput možda medicinskih radnika i prosvetnih radnika, ali svakako najveći broj onih koji će biti oporezovani rade u javnim preduzećima gde ne rade gotovo ništa. Ponavljam, ništa u odnosu na ono koliko se radi u Nemačkoj, u Americi, u Australiji, gde se podrazumeva ako ti je radno vreme 8 sati, da ti budeš produktivan 8 sati. A ne kao u satiričnoj show programu Državni posao, a ono je potpuno ogledalo
javnog sektora u Srbiji, zato je toliko popularno i zato ne prestaje da bude zanimljivo građanima, gde je normalno da ne rade ništa, da pričaju besmislene priče, da dolaze na posao u 11, a odlaze u 1. To je stanje u javnom sektoru u kojem mora da se uvede red. Ponavljam, ima izuzetaka, pre svega vojska, policija, prosvetni radnici, zdravstveni radnici, ali oni čine manji deo javnog sektora. Da, ali ta kuća u kojoj se emituje ta serija bi takođe mogla da se napravi jedan saldo kolike su plate pojedinih istaknutih novinara, a funkcioneri su po 600-700 hiljada dinara, dok će penzioneri imati sada ne znam nija koliko procenata manje, koliki je uticaj u javnosti, koliko je ta televizija, gospodine Zobenica, pristrasna, a trebalo bi da je javni servis, i uveren sam da, ma šta ćete sada reći, da se duboko slažete sa mnom. Naravno da se slažem. Tako da ću da kažem, lako je kritikovati javni sektor i praviti serije, a ne početi od sopstvenog praga i sopstvenog dvorišta. Potpuno se slažem sa vama i zahvaljujem se što imate hrabrosti da na ovakav način pričate u javnosti nešto što su činjenice. Međutim, ako pričamo o Radio televiziji Vojvodine, treba i tu napraviti razliku. I naravno da postoje određeni ljudi, pre svega oni koji kreiraju politiku, informativni program, oni koji su dovedeni kao velike zvezde da vode navodno neke gledane informativne emisije, da imaju neverovatne prihode za razliku od ljudi koji rade u montaži, koji su kamermani, koji su vozači, koji su na gotovo minimalcu i jedva sklapaju kraj sa krajem. Tako da priča oko Radio televizije Vojvodina, u potpunosti se slažem sa vama, da je daleko od javnog servisa, odnosno ja iz Srpske napredne stranke mogu da kažem da je umnogome okrenuta prema svima, sem prema nama iz Srpske napredne stranke, što opet govori o demokratičnosti društva u kojem živimo i o tome koliko je besmislena priča da je Aleksandar Vučić diktator, gde ima televiziju koja je potpuno okrenuta, dakle, ka kritici isključivo Srpske napredne stranke. I još jedan zanimljiv detalj kad smo se dotakli Radio televizije Vojvodine je taj da, verovali ili ne, nedomaćinskim poslovanjem već godinama, od 99. kada je srušena ona velelepna zgrada Radio televizije Vojvodine na Mišeluku, ne znam sad od kada, ali u posljednjih par godina mesečno Radio televizija Vojvodine plaća zakup od 30.000 evra za lokaciju u ulici Maksima Gorkog gde se sad nalazi. To govori o potpuno nedomaćinskom poslovanju, a koliki je veliki jaz između ljudi koji uređuju programi, koji su zvezde po znacima navoda te televizije, i ljudi koji rade kao kamermani, snimatelji, monteri i ostali u televiziji. Znam vrlo dobro, pošto nam se, verujte, javljaju gotovo svakodnevno dolazeći u Srpsku naprednu stranku i pitajući kada će konačno da se promene rukovodstvo Radio televizije Vojvodine. Zahvaljujem, gospodine Zobenica. Gospodine Balaban, pružam priliku samo da čujemo novog gledalca. Dobro večer, izvolite, ko je sa nama? Dobro večer. Slušamo vas. Čekala sam da završi razgovor gospodin Zobenica. Lako je njemu da priča, ima debelu platu. Pitala bi ga da živi sa malim penzijama. Kako vas nije sramota uopšte u vlasti bilo koga? Koliko vam imaju političari plate? Koliko ovi poslanici? Zašto ne skinete njima? Penzioneri koji su radili, krvavo zaradili. Krivica nije naša što ste vi sve straćili pare. Niste vi bili na vlasti, bio je onaj. Svi ste vi bili u istom čabru od 2000. godine. Ja sam bila 19 godina opozicionar i dobro znam šta se radilo. I Maja Gojković, i Igor Mirović, i Mirčić, i Mirović, i Šešelj, i vi, svi redom, i Nikolić. Nemojte sad, Nikolić treba da ide sa ženom da putuje, da se pare straće. Ide ova Jorgovanka Tabaković, znamo dobro kako je prošao u Bačkoj Palanci, onaj pokojni muž. Pa kako dobro, vas brenije? Zahvaljujemo, zaista, evo vidite, svuda umesto da ste zahvalni i srećni što postoji emisija Raritet, evo dobijam i poruke besprizorne večeras,
što postoji emisija gde možete da se uključite, gde vam ne filtriraju telefone i sve vam pustim da pričate što nigde nema u Srbiji, ni na RTS-u, i vi onda uzimate ustav pokojnog muža Jorgovanke Tabaković. To je besprizorno. Sve što ste kritikovali sjajno je, fantastično, ali zašto mora pokojni muž Jorgovanke Tabaković da bude kritikovan? To je ispod svakog nivoa. I sad bi trebalo ja da ustanem i da odem ko što ovi gosti po emisijama kad su nezadovoljni rade, ali to neću učiniti, ali vi dobro razmislite da li možete biti utemeljeni u kritici nekoga ukoliko sami radite onako kako ne treba. Gospodine Balaban, izvolite, izvinite, malo čas je bilo nekoliko pitanja, možda ste želeli nešto da komentarišete. Tu je bilo set stvari koji su većinom bile upućeni gospodinu Zubenici. Ja bih dodao samo kad je u pitanju seksualno vaspitanje, to sam hteo da dodam, pošto se to je ishitreno, to je samo u Vojvodini uvedeno, to je ishitreno i mi u toj oblasti nemamo dugačku praksu kao u zapadnoevropskim zemljama i potpuno podržavam da se tome treba pristupiti ozbiljno, sve strukture, naučne strukture, angažovati oko toga i dodao bi samo verske zajednice. Mislim da je to jako bitno, počevši od Srpske pravoslavne crkve, ali i ostale verske zajednice uključiti u tu jednu priču i onda doći do jedne procene koliko je to potrebno i da li je to uopšte potrebno i na koji način pristupiti svemu tome. Još samo da dodam, ova gledateljka naravno delimično je u pravu na plate, na privilegije i tako dalje, ali prosto moraju i političari da postoje, mora neko voditi ovu državu. Znate, narodu se ogade neke stvari. Zadnjih 15 godina su takve bile da je prirodno da se veliki deo sveta razočarao i u državu, i u političare, i u sve, ali nije poenta to ukinuti, jer to je nemoguće, nego je poenta stvoriti jedan vrednosni sistem i jednu organizaciju koji će izbacivati poštenije ljude i ljude koji su spremni da se uhvate u koštac sa problemima. Odmah da se ogradim, to ovako deluje vrlo jednostavno kad se priča, to je teško, ali svakako se mora pokušati. Novi gledalac na vezi, gospodin Zabenica, pružit ću vam priliku, naravno, da odgovorite na malo pređašnje kritike. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Slušamo vas pažnjom. Pa ja mislim da je bilo dobro objasniti penzionerima da je nužno da se svugde štedi gde može da se štedi, jer inače neće čak imati ni te male penzije na koje kažu. A isto tako bi predložio da aktuelna vlast izvrši naknadno oporezivanje prebogatih, uglavnom iz poljoprivrede, takozvanih tajkuna, koji godinama nisu plaćali apsolutno nikome porez, dobili su subvencije i znači ni zemlju nisu platili koju su imali u zakupu na 1000 hektara, počeo od znači Kostića, pa tako dalje, do znači Turinskog klana, do bivših sekretara pokrajinskih poljoprivrede koji su od Crne Bare pa do Turije, znači milione eura zarađivali na toj zemlji i još dobijajući subvencije. Malo se vidi neka imovina kako je stečena, koliko su platili, da jedan običan DO plaća mesečno porez, a oni nisu ga plaćali godinama. Ono toliko, hvala vam. Zahvaljujemo. Evo vidite kako se na ovom primjeru može izneti i kritika i uputiti prigovor vlasti, ali dati konstruktivan predlog i da svi budemo zadovoljni i da čujemo nešto i pametno. Na to sam mislio malo časa, ne da pominjamo pokojnike. Oprostite, izvolite, gospodine Zubenica. Nema šta da komentarišem u poslednjeg gledalca, u potpunosti se naravno slažem sa svima što je rekao. Što se tiče kritika, gospođe koja je kritikovala, mada mi nešto mlado mi zvuči za penzionerku. Dakle, to je još jedan od problema što su ljudi mnogo rano u Srbiji odlazili u penziju, pa imamo takav broj penzionera, a obično ti koji su najglasniji, koji se bune, imaju penzije mnogo veće nego što imaju oni ljudi koji rade u privatnom sektoru za 20.000 na trafici ili u nekoj prodavnici, pa im to teško pada. Ponavljam, mi smo vrlo svesni poteza koje vučemo i svesni smo da ćemo umnogome oslabiti
poziciju naše stranke pred naredne izbore, ali verujemo da će mere koje sad sprovodimo 2016. već dati rezultat. Nama je veoma jednostavno bilo da se ponašamo na potpuno isti način kao što je to radila Demokratska stranka, na primjer da sad kad smo Telekom digli na noge da možemo da ga prodamo za razliku od Borisa Tadića i demokrata koji nisu mogli ni da ga prodaju iako su ga stavili na tržište. Možemo da prodamo Telekom, da uzmemo te neke 3 milijarde evra i da ove nerealne plate u javnom sektoru i penzije držimo još do sljedećih izbora. Prodamo još neko javno preduzeće, ovo što je ostalo malo, obezbedimo još nekih 5-6 godina, u to vreme opljačkamo državu, sebi napunimo džepove i odemo ko zna gde da nas niko više ne vidi. Dakle, sad sam u jednoj rečenici prepričao model ponašanja Demokratske stranke i naših prethodnika. Mi na takav način raditi nećemo i to dokazujemo od prvog dana od kada je Aleksandar Vučić postao premijer. Na potpuno drugačiji način idemo i sigurni smo da ćemo sad imati mnogo ovakvih kritika, da će mnogo ljudi se buniti što ostaju bez dela prihoda, ali da ćemo svi zajedno kao društvo tek kroz nekoliko godina videti efekat i videti zbog čega smo radili ovo što danas radimo. Još minut do kraja emisije, posljednje uključenje za večeras, molim vas veoma kratko, izvinite, ali probijamo termin. Slušamo vas, dobroveče. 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 Htio bih da pozdravim gospodina voditelja, gospodina Balabana i gospodina Zubenicu. Samo ako mogu da primetim, sad se digla ova, pa se ne opravdavam batine, ne opravdavam one batine što milicija deli ni u kom slučaju, ali ako se sećate, par puta je milicija podelila batine deci koja je sedela u parku, pa je rečeno da su se našli u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Pa imate gde je bilo pucanje, ubistvo, gde isto to milicija obavljala ubistvo, razumijete, pa je bilo našli su u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Pa onda imamo ministra policije, Jocića, pa Dačića, pa šta, pa sad imamo ovoga, razumijete. Vi ne možete očekivati, pa imamo direktora Veljovića koji je 3. mandat, a vi znate koliko mandata on može biti direktor policije. Niste se po tom pitanju preduzima. Toliko o tome, ako mogu još malo. A drugo što kažete, gospodini SNS-a, pa Vučić je izobećavao toliko u izbornoj kampanji, da će otpustiti 150.000, da će smanjiti, vi imate platu, Bajatović ima platu 20.000 evra, onda vi imate 3.000, Jorgovanka Tabaković 6.000, ako je kriza u zemlji. Sad ste vi reći, Vučić je 1.000.000 penzionera poštedeo sa ovim što je nije 25.000 skinuo novac. Neka on poštedi zemlju, pa neka niko ne može da ima veću platu od 50, ajde od 100.000, dok se zemlja ne izvuče iz bule. Pa neka uhvati oni 24 privatizacije što vi kao pre izbora, ja ću 24 privatizacije rešiti da Evropska unija što je rekla. Ništa nije rešio. Vi meni kažite decidirano šta je dobro uradila Srpska napredna stranka kada je došla na vlast. Dobro. Čuli smo sve. Gospodine Zubenica, probili smo termin, kratko molim vas. Ovo je neverovatno jedno razmišljanje. Dakle, opet se Aleksandar Vučić krivi za sve i opet se očekuju rezultati odmah, a da nema bolnih rezova. Dakle, nemoguće je, ako ne promenimo svest, a to ne prati neki ozbiljan, korenita promjena načina funkcionisanja države i sistema, nema boljitka. Šta smo uradili konkretno? Evo konkretno što se tiče prvog pitanja i bezbednosti, ja se sve slažem sa gospodinom da mnogo je bilo slučajeva vezano za prebijanje, a da većina njih i nije kažnjena, odnosno da postoje neke stvari u policiji koje nisu rađene na zakonom predviđen način. Na primjeru Novog Sada smo pokazali na koji način rešavamo sve to što je loše u policiji. Na primjeru Novog Sada, gde je smenjen načelnik policije u momentu kad ima najviše povika na bezbednost u Novom Sadu, naravno to je veštački stvorena jedna atmosfera da je Novi Sad manje bezbedan grad nego što je to bio ranije ili upoređeno sa nekim drugim gradovima, ali pošto smo na kraju misli da ne otvaramo tu temu, videli smo šta radi Srpska napredna stranka. Gradonačelnik Vučević je izdvojio ozbiljna sredstva da bi novosadskoj policiji omogućio bolje uslove za rad. Dakle, kupljeno je 26 automobila ove godine.
Insistirali smo, pre svega gradonačelnik Vučević, da se napravi red u novosadskoj policiji i ministar Stefanović je to učinio na genijalan način, a to je doveo je čoveka sa strane. Čoveka iz Beograda sa iskustvom, integritetom, sa ozbiljnim rezultatima u radu beogradske policije. Dakle, nekoga u Novi Sad ko nije povezan ni sa kim, ko ne duguje nikome ništa, ko nema ni prijateljske, ni bilo kakve druge veze sa bilo kim u policiji. Da dođe u policiju da napravi reda. To nije nikad bilo. Što se tiče toga šta smo još uradili, pa recite mi koja je to stranka zabranila duple funkcije? Meni kao funkcioneru Srpske napredne stranke bi mnogo više prijalo da imam više od jednog primanja. Imam jedno jedino primanje u Skupštini Vojvodine. Tu sam zaposlen dok traje mandat i to mi je jedan jedini prihod. Mnogo je lepše imati još 3-4 upravna ili nadzorna odbora i mesečno prikrivati koliko su nam primanja. Ne, mi smo to prekinuli i svaki funkcioner Srpske napredne stranke ima jednu jedinu platu. Ko ne bude se pridržavao toga, bit će izbačen iz stranke. Mogu bi sada nabrajam još niz primjera gde smo promenili način razmišljanja i delovanja na srpskoj političkoj sceni, ali Bojan me gleda, tako da moramo da prekinemo da poštujemo termin koji smo već probili koliko vidim za 5-6. Zahvaljujem gospodine Zabenić. Dve rečenice. Ova kriza je pre svega duhovna, sveokupna kriza i institucionalna i ekonomska i ako bi bilo poboljšanje 2016. to bi bilo jako dobro. Ja bojim se nisam optimista i mislim da bez povratka jednoj životvornoj tradiciji i vrednostnom sistemu koji smo mi dugo vekova imali, bez povratka tome u kombinaciji sa modernim vrednostima koje nas zapljuskuju pre svega iz zapadne Evrope, mi tek tako možemo da se oporavimo i tako da postavimo uslove. Rezovi su potrebni, bojim se još veći nego što govori gospodin Zabenica. Zahvaljujem gospodo, očigledno je prekratko ovo vreme, pogotovo uz ovako živopisna, burna i raznolika uključenja i javljanja gledalaca. Paralelni tok je tekao i preko mobilnih telefona, ali to je delimično moja stvar, nešto sam podelio i sa uvaženim gledalcima i sve to ide u rok službe. Veliko hvala Damiru Zabenici, pokrajinskom poslaniku Srpske napredne stranke i političkom analitičaru Milovanu Balabanu na krajnje otvorenom i konkretnom nastupu u emisiji Ekstremi večeras. Preporučujem reprizna izdanja, a to je 50 minuta posle ponoći večeras, sutra u 12:10 i u subotu u 5:30, a od sutra ujutru na internet kanalu televizije Most i na YouTube-u Zobenica Balaban i ova emisija će na internetu biti prisutna u celini, a gospodine Balaban, s obzirom da je dosta relevantnih stvari rečeno večeras, uveren sam da će i uredništvo vašeg sajta Vidovdan pronaći interes da ovu emisiju postavi i za vaše mnogobrojne gledalce širom sveta. Gospodo, vidimo se i narednih meseci, pošto će tema ovakvih i sličnih očigledno biti još na pretek. Hvala na pozivu.